99 problems, but a twerk ain't one. Hit me. Hit me. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moju prvu epizodu Minecraft. Znači igrat ćemo Mineplex, Turfwars, pa iduću epizodu možemo nešto drugo. I nama da krenemo, ajde kit, što nemamo puno, moramo uzeti taj, a ti bilo koji, isto nam je. Hvala vam ljudi na 102 pregleda kako sam ja zadnji put gledao. U ovoj epizodi ćemo malo pričati o kanalu, šta ću sve snimat, ko mi je dao inspiraciju i još nekih stvari. Tako da znate. Znači prva tema je šta ću snimat. Evo kao što vidite snimat ću Minecraft, gameplayove uglavnom. Snimat ćemo vlogove, snimat ćemo challenge, samo najmanje će biti skečeva. Znači što se tiče skečeva bit će jako malo, što ja baš i ne volim baš da te skečeve tako nešto glume i to šta ja znam. Zato će više biti gameplayova i druge neke stvari. A challenge možete vi postaviti koji vi hoćete. Evo. Pogodi ga. Ne, da nema veze. Najviše mi se sviđa ovaj Turfwars, pošto mogu baš puno pričati, a da... Aj bre, nemoj me gađati. Puno ih baš ima gore. Najviše mi se... Jako mi se sviđa ovaj Turfwars, pošto mogu baš da pričamo. Ne. Mogu da pričam kada već snimam, nego onako da napravim jednu epizodu dok ovako mogu igrati i pričati. Daj ne gađaj me. Redaj. Zašto me stalno ubiju? Znači, ako budemo snimali baš challenge, neki sranje, trudit ću se da vi to izberete. I ljudi, izgubili smo, nema veze. U partiju broj 2. Evo nas ljudi u partiji broj 2, opet smo plavi tim. Hajde kreni. I znači to je to. U stvari ima još nešto. Hvala vam ljudi na 20 subscribera. Hvala vam mnogo. I ja nisam ni mislio da ćemo preći 20. Ali hvala vam najljepša. Kada smo krenuli, ja sam mislio da ne znam ni ja šta. I hvala Denisu Špiceru, on mi je dosta pomogao oko YouTube-a, on mi je dao najviše inspiracije. Inspiracije, dosta mi je pomogao oko intra. I mnogo toga.
Evo, Denica, ako gledaš ovaj video, hvala što si mi pomogao i još te neke stvari. Ne, nema veze. Ljudi, možda u idućoj epizodi bude Hunger Games već sa Denicom. Možda budemo igrali na Farmacraft. To ne znam. Možda budem igrali Bridges. Ne. Ne. Nema veze. Idemo dalje. Ajde. Ajde. Ne. Ajde. Boltin. Znači, sada ređamo blokove. Ili redamo. Pomogni. Kill 2. Ajde. Ne. Znači, ovo je zadnja partija. Moramo ih nekako pobijediti. Ajde. Ja sam noob. Gdje sam? Ne. Nema veze, ljudi. Sada pobjeđujemo. Fali samo još malo i oni su gotovi. Ajde. Moramo da pobjedi. Pogodi ga. Ne. Zašto stalno me... I ljudi, bilo je nešto bagovalo, znači nisam... Vidio sam da nešto nije snimalo zvuk, pa završit ćemo za ovaj video. I ljudi, hvala na opet na 20 subscribera. Jako ste dobri. Ako vam se svidio ovaj video, like, share i subscribe. I mi se vidimo u sljedećem.